Danas ovde smo u jeku velikih poslova, znači imamo na obuci oko 20 ljudi, radimo za sve konvencionalne postupke zavarivanja topljenjem. Ono što je novina, da smo pre mesec i po dana postali sertifikaciono telo i to prvo u zemlji prema standardu SRPS ISO IEC 17024 iz 2012. godine, tako da smo potpuno kompetentni, tako da su i naši sertifikati, to je statisti zavarivača, su priznati i važeći svuda u svetu. Što se tiče ovih poslova, završavamo jednu grupu mladih ljudi, četvorica njih iz Nove Varoši, to je radimo projekat za udruženje građana Plenum, oni su finansirani od strane Ministarstva za omladinu i sport, mi smo ta kuća koja je dobila taj posao na tenderu i nadam se da smo uspešno završili, što ćete imati priliku od samih zavarivača da čujete. Druga grupa zavarivača, a isti program finansiranja Ministarstva za omladinu i sport je iz Užica, ali su oni počeli tek pre dve nedelje, tako da će oni još trajati, bit će prilike da se družimo i da snimamo i njih. Koliko ja znam, Ministarstvo za omladinu i sport planira i druge aktivnosti vezane za obuke zavarivača. Mi smo tu uvek spremni da izađemo u susret i da učestvujemo na tim tenderima. A što se tiče inače obuka zavarivača, velika je navala, puno ljudi je na čekanju. U drugoj polovini februara očekujemo još 10 ljudi na obuci. A evo, baš sad mi se čovjek iz Bora javio, iz firme u Boru, koji traži 50 zavarivača za sertifikaciju, tako da je ovo što smo poslali sertifikaciono telo u mnogome doprinelo da poboljšamo svoje referencije i aktivnosti. Koliko se traže ova zanimanja trenutno i u svijetu i kod nas je veliko interesovanje? Jeste, upravo ste, veoma je traženo zanimanje. Praktično na birovu za zapošljavanje nemate atestiranih, odnosno sertifikovanih zavarivača. Puno je, se pojavljuje firmi koje traže zavarivača, a pogotovo je velika prilika za ljude koji planiraju da rade vani. Naravno i kod nas su na ceni zavarivači. Ja sam trenutno u ulozi koordinatora projekta Zavarivač 2014. godine. Mi smo mlado udruženje formirano u februara 2014. Tako da smo na konkursu za sprovođenje ciljeva nacionalne strategije za mlade, a čiji je cilj samozapošljavanje i preduzetništvo mladih, koje finansira Ministarstvo omladine i sporta, konkurisali sa predlogom projekta Zavarivač i ceneći kvalitet samog projekta, Ministarstvo odobrilo sredstva za realizaciju ovog projekta. Odakle je ideja, s obzirom da si ti, na primjer, prvo si diplomirani pravnik, odakle je ideja samo za? Pa, nažalost, naš mali gradić Nova Varoš je kao svoje prioritete u razvoju navelo turizam i poljoprivredu. Mi smo u udruženju prepoznali da je budućnost upravo u realnom sektoru, odnosno u proizvodnji, tako da se tu stvorila ideja. Bez obzira na to, mi smo svi prepoznali da je perspektiva u zapošljavanju upravo zavarivača.